Skupština grada Jagodine nagradila je učenike jagodinskih osnovnih i srednjih škola koji su na međunarodnim i republičkim takmičenjima osvojili jedno od prva tri mesta. Za osvojeno prvo mesto na međunarodnom takmičenju učenici su dobili 50.000 dinara, za drugo mesto 40.000, a za treće 30.000. Za osvojeno prvo mesto na republičkim takmičenjima Skupština grada je nagradila učenike sa 20.000, za drugo mesto sa 15.000, a za treće sa 10.000 dinara. Novčane nagrade ukupno je dobio 51 učenik. Ovo je još jedan dokaz da Jagodinska lokalna samouprava vrednuje rad, učenje i zalaganje, rekao je predsednik Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma. Ovaj grad se zalaže za prirodnu pamet, da prirodna pamet ostane u Srbiji i da radi i stvara u Srbiji. Srbija ima sve uslove da školuje đake i da nam prirodna pamet ne odlazi u neke druge države. Ja nisam neko ko se posebno zalaže za veštačku pamet i da mi kompjuterima, odnosno robotima, obavljamo nešto što nije bio slučaj do sada. Ako vodimo računa o đacima, kao što danas, i ne samo danas, već vi znate da poslednjih 12 godina nagrađivali smo đake za dan grada po 50.000 dinara na predlog direktore škola, i doneli smo odluku Skupštine grada da jednom godišnje na kraju školske godine nagradi one koji su predstavljali ovaj grad, predstavljali školu, i zahvaljujući vama pominjao se naš grad Jagodina. Ja vam posebno na tome čestitam i siguran sam da ovaj grad ima dobru budućnost. Jer kada sam čuo koja priznanja i uspehe koje ste postigli na tim takmičenjima, stvarno je za ponos i za sve nas koji vodimo ovaj grad, za sve odbornike, za sve stranke i za Jedinstvenu Srbiju i za SPS i za Srpsku naprednu stranku i za Bund i za Kralja i Otadžbinu i za Dosta je bilo. Tako da, kad je nešto bitno za ovaj grad, jednoglasno se donose odluke. Vi znate, a ne mora ni da znate, deco, to znaju vaši roditelji, da mi dosta štedimo i da se razlikujemo od drugih gradova i da do pre korone ste išli na more u Crnu Goru i u Grčku. Ove godine niste i prethodne dve zbog korone, a od sledeće godine sva deca će ići u Grčku, ona koja su maloletna, u pratnji sa vama će biti jedan od roditelja. Tako da znate, imali smo i besplatan prevoz za đake koji su iz sela dolazili u grad u škole. Sada niko ne plaća autobuski prevoz. Škole su sve sređene, napravljene su i nove. Ovih dana sada ćemo da izvršimo rekonstrukciju i adaptaciju nekoliko škola, kako bi imali veoma dobre uslove za početak školske 2022. godine. I moram da kažem i da pomenem klizalište koje smo kao jedini grad, odnosno prvi grad u Srbiji posle Beograda, kupili, i to klizalište i u vlasništvu grada, i nismo povećavali cenu 100 dinara sa opremom, pa smo jedini grad u Srbiji gde kada nigde nema snega ni na Kopaoniku, mi smo pravili veštački sneg kako bi naša deca naučila da skijaju. Imamo jako park sa veoma malim cenama i niskim za naše jagodince i za decu kada su u pitanju mesečne karte. Tako da naša deca se razlikuju od dece iz drugih gradova, da ni u jednom gradu sigurni budite, deca nemaju takve uslove. Znači, vi ste kompletni, ko želi da nauči
i da pliva i da skija i da gliza. Sutra kad odete negde na fakultet, kad odete u Beograd ili bilo gde, možete da pričate o sportu, o svim sportskim disciplinama. I kad vas pitaju šta znate i kojim sportom ste se bavili, ne postoji sporta da neko od vas nije rekreativno probao. Sada završavamo i nove teniske terene, gde će ona deca koji su talentija i ona koja žele da probaju da igraju tenis imati priliku da možete da vežbate i tu ćemo za decu obezbediti primerene cene. Pravi se i zatvoreni bazen, tri zatvorena bazena pod jednim krovom. Za te bazene grad Jagodina nije dao ni jedan dinar, ni Republika, već privatno preduzeće Visokogradnja, oni su finansirali, tako da otvaranje bazena, kako mi je obećao vlasnik Vladan Radovanović tog objekta, bit će oktobra meseca. Ko želi da se bavi plivanjem, a ne samo profesionalno, i oni koji žele da nauče da plivaju, a ne znaju, imaće priliku u tom zatvorenom bazenu. I izgled tog zatvorenog bazena može slobodno da se takmičimo sa najboljim evropskim bazenima koji su za decu u nerazvijenim evropskim gradovima. Tako da, poštovana deco, učitelji, profesori, roditelji, posebno želim roditeljima da se zahvalim, a posle profesorima, učiteljima koji su radili sa vama da bi vi postigli tako visoke rezultate. Ja mislim da ne postoji grad u Srbiji, a da ima broj stanovnika kao što ima Jagodina, a dovoliko imamo dobrih đaka koji su pokazali na raznoraznim takmičenjima i pobeđivali one koji žive u Beogradu i u nekim većim gradovima, pa vas molim jedan veliki aplauz za ovu dečicu našu. Dobitnici nagrada su istakli da im mnogo znači briga lokalne samouprave, kao i da će im ovo biti podstrek da i dalje vredno uče. Prije svega želim da izrazim ogromnu zahvalnost i privilegiju i čast što se nalazim u ovakvom društvu i hteo bih da neskromno da kažem da je ovo danas ovde lice Srbije i ovo je nešto što treba da se neguje i da se ceni i u to ime veliko hvala lokalnoj samoupravi i financijskom delu samouprave koji nas je nagradio i dao svojevrstan vid podstreka. Mi koji smo se takmičili znamo da svake godine ima sve manje i manje takmičara, što je vrlo tužno, ali ovakva praksa, siguran sam, će doprineti tome da nas bude sve više i više i da, naravno, mladost i inteligencija ostaje ovde i da ne ide, jer šta bi Srbija bez Srbije, šta bi Srbija bez svog srca, bez inteligencije koja će sutra dan, verujem, vrlo dostojno da nas predstavlja svako u svojoj oblasti delovanja. Hteo bih da izrazim zahvalnost lokalnoj samoupravi, kao i predsedniku Skupštine grada Jagodine, gospodinu Draganu Markoviću, koji je podržao organizaciju svih naših takmičenja u vidu toga što nam je obezbedio prevoz i boravak u gradovima širom Srbije. Koliko tebi znači ova priznanja koje su dobili od Skupštine grada? Pa, meni mnogo znače, jer mogu da vidim da još neko brine za moje uspehe, ne samo ja. Mada je meni najbitnije bilo druženje i sam takmičarski proces, vežbanje predmeta kojeg volim, ali ovo je kao jedan lep pečat na sve to što se desilo ove godine. Dosta, zato što smo svi ovde uložili veliki trud, mnogo smo sati proveli učeći i vežbajući za ovaj uspeh koji smo svi zajedno stvarili. Mnogo sam ponosan i velika mi je čast što mogu da se nađem među svima njima. Novčane nagrade najboljim đacima dodelili su predsednik Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma, gradonačelnik Jagodine Ratko Stevanović, zamenica predsednika Skupštine grada Jagodine Snežana Vukašinović, načelnik Pomorskog okruga i odbornik SPS-a u Skupštini grada Goran Milosavljević, načelnik školske uprave za Pomorski okrug Života Starčević,
odbornici u Skupštini grada Jagodine, šef odborničke grupe Srpske napredne stranke Nikola Radosavljević, odbornik Bunta prave Srbije Dušan Marković, odbornik pokreta obnove Kraljevine Srbije Goran Jeličić i odbornik grupe građana Nećemo da ćutimo Mita Arsić. Na kraju je usledilo zajedničko fotografisanje i poruka najboljih đaka. Tvoj grad je najbolji u Srbiji.